Bavi, Duško je, kasnije ću na večeru, Zlato. Ukri da mi se to ne sledi, ko zna kad ću ja. Dobro, ljubavi, čekat ću te. I love you too. Vaši. Ajde, evo vozim. Daj mi, daj mi. Ajde, ljubite. Alo. Si to prekladio? Zlato moje, Kaži mi gdje ideš, govnaru jedan, da znam. moram da se vidim. Ko staroga hangara sa nekim prijateljima nešto, pa ću onda doći, znaš? E, važi. Poljubi me u brknu. Kad ja mi nešto u slušalice, ne znam što je. Šalješ mi to smajliće. Ajde, miriši na mene, čitavu noć, molim te, miriši na mene. Eto. Halo? Ajde, tvop. Puno vas volim, svaka čast. I ja mislim.